Imam veliko zadovoljstvo da se nalazim u jednoj izuzetnoj radionici gde se izrađuju vrlo zanimljive poslastice. Olivera, vi ćete sigurno mnogo bolje predstaviti vašu proizvodnju. O čemu se radi? Pa prvo da kažem dobrodošli u jednu radionicu koja se bavi proizvodnjom zdrave hrane. Znači, ne radimo samo slatkiše, radimo i slani program i ciljano radimo za ljude koji su ili vegani ili imaju neke zdravstvene probleme ili jednostavno ne žele da konzumiraju brašno, gluten, šećer i tako dalje. Ovo je nešto, rekao bih, potpuno novo s obzirom da ovakvih radionica nema. Pa, u suštini ima, ali svi smo mi, ovo je jedan esnaf, da kažem, i svi se bavimo, imamo tih nekih razlika. Ali mi smo 11 godina već na tržištu, toliko radimo i razvijamo se sve više i više i zapravo slušamo ritam tržišta. Eto, tako da ima radionica, kolege rade, ali, kažem, svi smo različiti i klijenti se obično opredele ili ovde ili na neko drugo mesto. Kako je uopšte se rodila ideja da krenete u jedan ovakav posao? Pa prvo, ja sam bila osoba koja je bila vrlo zaposlena, nisam imala dovoljno vremena da se bavim kuhinjom, hranom, a volim da kuvam, volim da spremam. Radila sam takav dinamičan posao koji je ostavio posljedice na zdravlje. I ne samo na moje zdravlje, nego jednostavno sam shvatila da je moja porodica ide u pogrešnom smeru. Pa sam tako i krenula da eksperimentišem sa nekim stvarima i onda sam videla da je jednostavno to nešto što prija mom organizmu i ne samo mom, nego su to probali prijatelji i moji ukućani i tako je to krenulo jednostavno da se razvija. A šta kažu kupci koji, koliko sam vidio, evo sad dok smo se pripremali za razgovor, ovde je bilo puno mladih koji su dolazili i oni, vidim, tačno znaju šta ih zanima, verovatno su za sve ove godine vašeg rada već njihove ukuse dovoljno istančali da jednostavno znaju šta im se sviđa, a šta ne. Pa profilisanje potrošača, konzumenta je najteža stvar. Onda kada se oni vežu za vaše ukuse i kada znaju da to mogu da očekuju, da imate kontinuitet ukusa, kvalitete i tako dalje, onda vi tu prosto nemate problem. Ono što ste primetili, dobro ste primetili, da sve više mladih ljudi jednostavno shvata prednosti ove ishrane. Nažalost, moram da napomenem, već dolaze mlade ljudi sa dijagnozama raznim, od dijabeta, od insulinske rezistencije, problemi sa štitnom žlezdom, komunikacija sa ljudima koji trebaju da im prepišu neki određeni plan ishrane i tako dalje. I onda jednostavno ovde se osjećaju prijatno, uvek možemo da iskomuniciramo i da mi kažemo neki savjet za njih, da izraze želju šta žele, šta ne žele i uvek izađemo u susret. Tako da naši potrošači dolaze i novi, Bogu hvala, i posao se širi, tako da jednostavno preporuka je ta glavna spona između nas i ljudi. Ono što je jako važno i što ovom prilikom želim da istaknem, a to je da sam inače primetio kada kupimo neki proizvod koji je za nas potpuno nov, on ima taj izvestan kvalitet izvesno vreme, ali onda kad kupimo peti, šesti ili deseti put, nije to to. Vi očigledno kvalitet držite istim onakvim kakav je bio i na početku. Koliko je teško uopšte održavati stalno i stalno biti, kako bih rekao, dobar i imati odličan kvalitet? Pa u ovim turbulentnim vremenima i ovakvom tržištu kako je naše tržište poprilično neuređeno, to je izuzetno teška stvar. Ali se mi vezujemo za dobavljače, biramo dobavljače sirovina, od orašastih plodova pa nadalje, imamo svoje poljoprivredne gazdinstva, svoje dobavljače koji znaju šta nama treba i neće odstupiti od toga. Tako da mi prosto nećemo uraditi neki proizvod koliko god je on brend ako mi nemamo sirovinu koja je potrebna za taj proizvod i ta sirovina mora biti kvalitetna. Što se tiče ovoga što ste uveli uvodu u pitanje vezano za taj kvalitet koji varira, to jeste problem pojeftiniti proizvod, jer prosto potrošači moraju da se zadrže, a onda se rade razni substituti, tehnolozi su vrhunski u tome, tako da onda vi prosto ili ostanete lojalni tom brendu ili preskočite taj brend, idete dalje i stalno tražite. Napominjem da se naši ljudi, naši sugrađani sve više vraćaju onim originalnim ukusima. Znači, bez aroma, bez aditiva, bez konzervansa. Već vide da su organizmi zasićeni svih tih mogućih, da kažem, stranih elemenata i jednostavno više neće da jedu
ne znam, kranči, ceralije, nego jednostavno vraćaju se onim prirodnim ukusima koji zaista trebaju da budu. I da istančaju svoj ukus da bude što bolji, naravno. Da bi proizveli jedan ovako kvalitetan proizvod, kao što ste i rekli, potrebno je da imate proverene dobavljače. Ono što vas izdvaja od drugih, odnosno ovako male radionice, to je da vi dosta sarađujete sa poljoprivrednim proizvođačima i da sve kupujete u Srbiji i da imate proverene dobavljače koji će vam uvek dati kvalitet. Koliko to znači za vas kao osobu koja ima finalni proizvod i za proizvođače koji često se žale, imaju probleme da sve to što proizvedu i prodaju? Pa kako da vam kažem, ta dvosmerna komunikacija je ključ celog uspeha i njihovog i mog. To znači da smo mi napravili selekciju proizvođača, poljoprivrednih proizvođača i poljoprivrednih gazdinstava koji mogu da daju odgovor na naše zahteve od kvaliteta, od kontrole. Mi prosto radimo audit proizvođača. Odemo na poljoprivredno gazdinstvo, vidimo kako se radi i sve nam je jasno. I onda jednostavno godinama već imamo, oni znaju da će raw torte uzeti od njih jagode, borovnicu, da iz tog kraja dolazi ovaj proizvod, poluproizvod i tako dalje. I prosto mi uživamo da radimo sa srpskim seljakom i proizvođačem, ali eto, primećujemo recimo da je najbolje kada su udruženi, onda je nama mnogo lakše zato što na jedno mesto preko jedne zadruge, koje su ranije, kažem, bile zadruge, a sad su, vidim, počeli, to je trend da se formiraju, nabavimo više sirovine, koja je zdrava, kontrolisana i prosto mora da ispoštuje ono što je nama neophodno da napravimo dobar proizvod. Volio bih da vas pitam još jednu stvar, a to je ovde se radi o maloj proizvodnji, ograničenoj proizvodnji i dakle nema reči o tome, kako ste vi jednom prilikom rekli, o takozvane masovke. Dakle, nemoguće je vašu tortu naći u nekom od lanaca hipermarketa. Da, pa jednostavno to uopšte nije naš cilj. Mi želimo da radimo male serije i da se držimo naših receptura. Veliki sistem, mi ne možemo da odgovorimo na zahtev velikih sistema, jer to je prosto od logistike pa nadalje. Ne želimo da pređemo masovku, jer to više onda nije to. Vi se svakoj torti posvetite na poseban način, zato što svaki klijent želi da dobije velju formali, znači ono što je platio želi da dobije. I vi se tome tako posvetite i to jednostavno kapaciteti ne dozvoljavaju za takav rad da se šire. Sistemi su specifični po mnogo pitanja, tako da zaista su ljudi hrabri ako su u ovoj oblasti, žele da uđu u sistem. To na kraju, kad se podvuče crta na kraju poslovne godine, ispadne, mislim, veća šteta nego korist. I evo još jedno pitanje za kraj, sa obzirom da, kao što ste rekli, 11 godina se već bavite, svakako da imate i određene planove za budućnost. Pa, eto, kakvi su vaši planovi? Pa, u suštini, najviše bih voljela da postane mentor, da nađem nekoga ko bi mogao da sarađuje sa mnom, ne sa mnom, nego prosto da bude posvećen ovom poslu. A drugo je i razvoj keto programa koji nije komparativan ovom programu postojećem, ali zahtev tržišta je orijentisan i ka tom delu. Ne zbog naših apetita, nego prosto iz razloga što ljudi imaju svoje zdravstvene prohteve i imaju pravo da dobiju takav proizvod. I ja sam razmišljala dugo da li ćemo da krenemo u nekom drugom smeru, ali videla sam da definitivno je i to roba koja se traži. I tu možemo da radimo ono što se kaže porodično, bez nekog opterećenja. Ja vam želim puno uspeha i eto, želja mi je da se možda evo za godinu ili dve dana ponovo sretnemo pa da vidimo da li ste ostvarili sve vaše zamisli. Hvala vam puno i hvala što ste bili moji gosti.